Veliki pozdrav, dragi zvezdaši, dobrodošli u novo izdanje emisije Budi deo zvezde. Mi se nalazimo u Beloj Palanci, rodnom mestu Rajka Mitića i za divno čudo ovde smo sreli jednu devojku, majku zapravo, ženu, koja ima toliko zanimljivu priču. Dakle, ona je svoje dete nazvala Sever i ona je velika zvezdašica i cela njena porodica navija za zvezdu. Odakle se rodila ta ljubav prema Crvenoj zvezdi? Je li to povezano s Rajkom Mitićem ili iz nekih drugih priča? Pa, verovatno ima nečega i što je u vezi sa Rajkom Mitićem, s obzirom da je Rajko Mitić odavde iz Bele Palanke. Pa ja ne znam, od kad znam za sebe, ja navijam za Crvenu zvezdu. Doduše, svi moji su nekako priklonjeniji Partizanu, i pokojni deda, i otac, i brat, ali kod mene se, eto to od malena, da li je u pitanju bunt ili ne znam šta, od uvek navijam za Crvenu zvezdu, a kako si spomenula, moj sin se zove Sever, za to je ipak najzaslužniji tata, odnosno njegov otac koji je od malena vatreni navijač Crvene zvezde, koji do skora nije propuštao ni jednu zvezdinu utakmicu. Reći ću vam da je prvu utakmicu, ja mislim, pogledao, odnosno otišao na neku prvu zvezdinu utakmicu u četvrtom razredu osnovne škole. Tako da, valjda to govori sve. I ta ljubav se danas prenosi i na vaše dete. Kako izgledaju te pripreme pred utakmicu u vašoj porodici? Pa, ja ne znam, mislim, mi svi volimo zvezdu. Nekad utakmice gledamo i odvojeno, da se ne bismo svađali, da tu ne bi dete smetalo. On voli Crvenu zvezdu, navija, zna zvezdine pesme, prosto bi bilo nenormalno da je drugačije, ne znam kako da kažem, ali gledamo zajedno kad su neke, ako može da se kaže, manje bitne utakmice, mada ne verujem da Zvezda igra nebitne utakmice. Gledamo zajedno, volimo da pevamo, volimo, kad je derbi to je, jel tako, posebno nešto, onda on razlači šalove, kape, tata pušta muziku, mi svi tako igramo, onda navijamo. Ponekad se posvađamo kada on bude bučniji nego što treba i kad odvlači pažnju, ali tako gledamo zajedno utakmice. I vi ste se zapravo upoznali i onda ste kasnije zajedno išli na utakmice Crvene zvezde, je li tako? Yes. Ja i suprug, da. Sina još uvek nismo vodili na utakmice, s obzirom da je dalek put, mali je još uvek, doduše ne tako mali, sada već ima 6 godina. Ja i suprug jesmo, išli smo zajedno na utakmice. I kako vam je to izgledalo kad ste prvi put otišli sa njim na utakmicu? Pa njemu je to bilo sve već viđeno, jel te? Meni je bilo ono, wow, ništa lepše. Jel sada kada odgajate i dete, jel imate neke planove u smislu da li ćete možda ići na neku utakmicu ili posetiti Beograd? Obavezno. Planiram da ga planiramo, to jest, da idemo na neku utakmicu. Ono što mi je važno, želim da ode na Marakanu, želim da ode u muzej na Marakani, da sve to vidi i bistu koja je ispred fudbalskog stadiona Rajko Mitića, mi kao svi Marakana. Želim i tu da ga slikam, s obzirom da tako merimo koliko smo porasli od bebe u kolicima, pa onda svakih nekoliko meseci dolazimo pored biste Rajka Mitića i slikamo se i tako gledamo da smo i koliko smo porasli, pa se nadamo da će nekad da dostigne Rajka Mitića. Onda kada dostigne, ja se nadam da ćemo ga fotografisati ispred biste Rajka Mitića na Marakani. Ja se nadam, iskreno bih voljela da se to desi. Kako su ovde, kako je okruženje reagovalo na to što ste nazvali dete Sever? Pa u početku je svima bilo čudno. Ja, pođemo da šetamo i onda kao starije žene, ono bake, kao, jao, kako je slada, kako se zove? Ja kažem Sever. Onda je uvek bilo, kako? Ja kažem Sever. Pa je onda nekoliko puta bilo kako i onda kao, bake, ono, pa dobro, neki je živ i zdrav. Tako, sada su se već ljudi navikli, znaju da u Beloj Palanci postoji dečak koji se zove Sever i tako da je valjda to sad svima već normalno. I da postoji ta zvezdaška porodica. Tako je, da. Mi smo svi zvezdaši, i ja, i suprug, i stariji sin, i mlađi sin, i... Vi ste radili za forum Red Star Belgrade i na taj način ste bili deo zvezde, je li tako?
forum Red Star Belgrade, koji je nedavno ugašen na veliku žalost svih simpatizera i navijača Crvene zvezde, bio je nekako mesto gde smo mnogo voljeli da se okupljamo, da se šalimo, da čitamo o zvezdi, slušamo, pričamo, nemam pojma ni ja. I eto tako se desilo da sam ja jedno vreme radila za taj forum. Naime, slučajno sam poslala neku svoju sliku, svoj crtež, ne znam koji je igrač bio u pitanju, ne mogu se setim, i onda su kasnije oni tražili da stalno crtam, pa sam tako radila za njih, radila sam im karikature igrača Crvene zvezde i tako. To je bilo jedno jako lepo mesto koje, nažalost, više ne postoji. Još jedna anegdota za koju znam, a to je da je vaš suprug zapravo, da kažemo, ovde bio jedno vreme i vođa navijača u Beloj Palanci, koji je okupljao sve zvezdaše. Jeste, jeste, to je bilo ranije, pre nego što smo se mi upoznali, ali znam, svi oni pričaju i sećaju se da je moj suprug jako voleo da okuplja te mlade ljude, da im prenosi tu svoju ljubav prema zvezdi, tako da, i oni se i danas toga sećaju. Išli su i na utakmice ih je vodio i tako, odrastali su malte ne pored njega, i to su i dan danas navijači Crvene zvezde. I ovde u Beloj Palanci, koliko se čuva ta tradicija i sećanje na Rajka Mitića, koliko je to važno za sve nas i za zvezdaše generalno? Pa smatram da jeste važno, jer ako je prva zvezdina zvezda iz jednog ovakvog malog mesta, mi ne možemo da ne budemo ponosni. I to je samo razlog više da volimo Crvenu zvezdu. Pozdrav za sve Delije! Napred Zvezda! Ni metar manje! Voli vas vaš Sever! Zvezda! Ćao! Iz Bele Palanke, veliki pozdrav!